Poštovani prijatelji, poštovani prijatelji dece, želim vam dobrodošlicu u ime kolektiva Visoke škole za obrazovanje i vaspitača u Pirotu. Ovo je zaista pokazatelj da se mi vrlo ozbiljno bavimo decom, odnosno da se bavimo decom ne samo u dečjoj nedelji, nego da se bavimo decom 365 dana u godini. Zahvaljujem se kolektivu galerije, naročito direktorici, i želim da ova izložba postane zaista jedna ozbiljna tradicija, a mislim da smo na početku stvaranja jedne lepe tradicije. Hvala. Možda je logično da mi sad kažemo nešto o tom likovnom kvalitetu. Čini mi se da je izložba uspešnija u samom smislu što, što se održava u većem prednjem delu galerije i što smo imali više prostora da prikažemo radove koje smo radili. Ovo je dovoljan dokaz da se deca slobodno osjećaju u galeriji i da slobodno prilaze eksponatima, ali pritom ne kvare, tako da ja mislim da je to najveće priznanje i kompliment. Hvala vam, vidit ćemo se sledeće godine. Da, mogu samo da kažem da zaista prihvatite i shvatite i razumete ovaj prostor kao prostor za igru, tako da slobodno možete da se igrate i proglašujete izložbu otvorenom, uživite. Hvala.